Pratite emisiju 15 minuta. Uloga medija je da vas informiše, stavove donosite sami. Informišemo vas danas o vakcini. Kako se civilizacijska tekovina, jedna od najvećih, našla na najvećem udaru javnosti baš u trenutku kada je bila najneophodnija. Jel na mesto ovo što sam rekla? Hvala vam što ste došli, doktore Ivkoviću, u emisiju. Zašto sam vas pozvala? Prvo, sad će ljudi da pitaju zašto radiolog priča o koroni. Vi ste neko ko je zapravo sve vreme uključen u borbu protiv korone i sada u afirmaciju i ohrabrivanju ljudi da se vakcinišu. Niste ni u jednom formalnom telu bili nikada, ali jeste neko ko je prepoznatljiv. Kako ste se uključili u ovu priču? Pa prvo da vam kažem, radiologija je nešto što je stalno uključeno u sve zarazne bolesti, posebno one koje izazivaju zapaljenje pluća. Svaki od pacijenata, bukvalno svaki je morao da prođe kroz radiologiju, da mu budu slikana pluća na ovaj ili onaj način. Rengen, skener, znači, hteo ne hteo, moram da budem uključen stalno. Pitanje, da, nije toliko bilo, nije se toliko odnosilo na vaše profesionalne kvalifikacije, više se odnosilo na to zašto je to vi toliko o tome govorite u trenutku kada se mnogi odlučuju da ćute. Pa, to je ono što stalno otprilike kažem, da je to zadnje vreme kad je došlo da moram ja kao radiolog da pričam o vakcinama, vakcinaciji, prednostima toga, jer oni koji bi trebalo da govore o tome i koji sigurno imaju više znanja o tome, jednostavno ćute. Znate kako lakše je ljudima da se ne zameraju nikome, lakše je to nego da trpe različite napade, uvrede, kletve, pretnje, da ne pričam šta se sve doživljava, trudeći se samo da se objasni ono što je naučno dokazano. Znači, ne, čak nije to ni moj lični stav neki da sad ja izmišljam nešto ili pokušavam da proturim neke svoje zaključke. Ne, to su stavovi nauke koji su zvanični, koji su dokazani i to je samo ono što pokušavam da ljudima na neki način objasnim možda na način koji je lakši da shvate. Znači, ne trudeći se da preterano ulazim u one sitnice koje su vezane duboko za profesiju, nego isključivo na način kakav je to lak da se shvati. Jel vas obeshrabruje koliko ljudi zapravo ne veruje nauci? Nekako su neka tumačenja koja se najčešće pojavljuju da ljudi sada zapravo veruju da ima politike u nauci i da dokazane naučne činjenice osporavaju oni koji nemaju nikakva zapravo znanja o toj oblasti. Pa, znate kako, mi nikada ne možemo da isključimo politiku, ni sa jedne, ni sa druge strane. Nauka je često zamorna, dosadna, suvoparna. Naučni zaključci su takvi kakvi su, često su neshvatljivi mnogim ljudima. E sad, da li politika koristi? Pa koristi sigurno, mislim, to je jasno. Teško da može da iskoristi naučnike, jer znate kako, oni koji rade po laboratorijama uglavnom ni nemaju pojma koje je na vlasti, niti bilo šta, niti ih to interesuje. Zaljubljeni su u svoj svet, u svet u kome rade. Da, ali bi možda javnost malo češće trebalo da viđe te koji su u laboratorijama, a možda malo više u javnosti ipak ima političara koji govore o vakcinaciji, na primjer. Mi sad te pogrešali, to zavisi i od medija, jer koga će da pozovu u program. Pa ne baš, ne zavisi od medija, zato što mnogi ne žele da dođu. E, to je već nešto drugo. Pa to je ono što je, kažem, zato smo došli do toga da ja dolazim da pričam, a ne oni koji se bave usko tim. Da, jedno veliko nepoverenje u javnosti, brojne predrasude, brojne uvrede i tako dalje. Šta je, ko je najštetnija od svih tih predrasuda i izjava koju ste čuli? Koja vam je onako ostala? U ovih godinu dana toliko uvreda sam čuo i toliko pretpostavki da prosto ne može da se rangira koja je najsmešnija, najgluplja ili najluđa ili najbesmislenija. Počeli su prvo da je kriva 5G mreža, onda su sa time prestali iz nekog razloga. Nakon toga su počeli sa tvrdnjama da virus ne postoji uopšte.
onda je ipak... Vi ste imali virus, vi ste prošli. Ja sam prošao, vrlo teško, istina. Tako da i iz prve ruke znam na ličnom primjeru kako izgleda i na primjeru porodice koji su isto bili svi bolesni. A onda su sledile teorije da se to zaprašuje sa neba raznim otrovima, koje isto toliko su besmislene da ponekad je i smešno da se objašnjavaju. Kažem. Da, i iz tog ugla isto mogu da vas pitam kao nekog ko je bolovao od korone, prolazila je cijela porodica kroz to, zapravo kako je ljudima kad čuju da ima oni koji kažu virus ne postoji. Neke porodice su nažalost doživele tragedije. Mnoge porodice su doživele tragedije. Mnoge, nažalost. Evo, kad pogledamo koliko samo poznatih ličnosti je izgubilo bitku sa COVID-om. I onda neko dođe i kaže, ja ne znam nikoga, nisam čuo ni za koga da je bolestan, nisam čuo ni za koga da umre, što nisu rađene obdukcije i ostale gluposti koje nemaju nikakve veze prosto sa realnošću, nemaju veze ni sa medicinom, nemaju veze ni sa naukom, nemaju veze ni sa trenutkom u kome sada živimo i epidemijom koja postoji, hteli mi to ili ne. Da, vi ste uvek raspoloženi da odgovarate na pitanja koje vam ljudi postavljaju. I to raditi na društvenim mrežama i kroz brojne grupe koje ste pokrenuli. Ajmo sada da kažemo šta je zapravo u ovoj priči oko vakcinacije najvažnije, a to je jesu li vakcine štetne, kako kažu, da li, koji rizik one donose, šta te vakcine sadrže. Često ono što najčešće čujemo od tih informacija i toga zašto neko neće da se vakciniše, jeste zato što oni veruju da vakcina zapravo truje. Pa evo, da kažemo prvo o vakcinama koje su trenutno na tržištu. Možemo od vakcine da prođemo kroz sve vakcine. Trenutno na tržištu protiv, znači, ove bolesti COVID-19, koji izaziva virus SARS-CoV-2, postoje tri vrste vakcina, tri tipa. Uskoro će biti i četvrti tip, ali još nije registrovan. Prvo, tu je klasična vakcina koja se proizvodi po tehnologiji koja je poznata još od tamo negde 1950-40. godine. To je kineska Sinopharm vakcina koju je primilo najviše ljudi kod nas. Tu o njoj je sve poznato. Znači, vakcina koja se decenijama primenjuje, samo što je promenjen, znači nije više virus gripa, taj koji je umrtvljen, nego je virus SARS-CoV-2. Koji se nalazi u vakcini. Virusi se uzgajaju na specijalnim podlogama. Kada se uzgoji dovoljan broj virusa, oni se umrtve, to se stavi u vodu obično, doda se neka tečnost koja ubrzava reakciju, u ovom slučaju to su soli aluminijuma i to je ta klasična vakcina. Drugi tip vakcine koji je do sada korišćen samo protiv ebole, to su vektorske vakcine. Njih koriste Sputnik, Rusi, znači Gamaleja, njihova vakcina se zove Sputnik 5, Sputnik V u stvari, ne Sputnik 5, i kod nas AstraZeneca. Registrovana je u inostranstvu još Johnson & Johnson, koja je gotovo identična kao ruska, s time što kod Johnson & Johnson daje se jedna doza koja je identična prvoj dozi ruske vakcine. Znači, praktično nema razlike, a kod ruske vakcine ide i druga doza koja se malo razlikuje. Tu je iskorišćeno, znači, to što je naučeno u borbi protiv ebole, uzima se drugi virus, u ovom slučaju adenovirus, koji su na neki način bezopasni. U njega se ugrađuje informacija o proizvodnji te specifične informacijone ribonukleinske kiseline. Kada se ubrizga vakcina, ona dođe do ćelija, uđe taj virus u ćelije, preda jedru informaciju za proizvodnju informacijone ribonukleinske kiseline, proizvede se ta informacija praktično, dođe do ribozoma i dalje nastaje već poznata reakcija, stvore se ti spikovi na koji se traže S-protein. Taj S-protein se taloži na ivici ćelije. To što se talože na ivicama ćelije, naš organizam prepozna kao nešto što je loše i što je opasno i na to stvara antitela. Na taj način ta vakcina štiti. Upravo tako. Da li može da bude opasna, da ima neke...
kontraindikacije koje... Tu u principu nema ničega što je opasno. Taj adenovirus koji se koristi, on je sposobljen da se razmnožava, to je ono, da se replicira, ne možemo za virus da kažemo da se razmnožava, da se replicira. Znači to što se unese, uništi se bukvalno za nekoliko minuta. Znači nema nekog dugotrajnog dejstva. I treća vrsta vakcina, ona koja je prva registrovana protiv COVID-a, je ta iRNK vakcina ili mRNA vakcina, koja predstavlja sasvim nešto novo, bukvalno, i smatra se najprečišćenijom, najčišćom vakcinom koja je ikada napravljena. Tu se koriste, znači, samo ta informacija koju sam malo čas spomenuo, iRNK, koja se vakcinom ubrizga kroz vakuole koje su od masti, od holesterola i lecitina, dođe do ćelije, uđe samo u ribozome, znači ne ulazi u jedro uopšte, da informaciju da se proizvedu ti spikovi S proteini koje sam pominjao, nadalje sve isto kao kod drugih vakcina. Ta unesena informacija na RNK biva razgrađena za oko 2,5 do 3 minuta. Znači više ne ostaje u telu, nema je. Ne može da izazove neke kasne efekte, ne može da izazove ništa jer ne postoji više. Nakon 2,5 minuta je nema. I ona sve što uradi u mišiću i u ćelijama gde se ubrizga. E sad, nadalje nastupa reakcija organizma. Svaki organizam reaguje na svoj način. Neki će reagovati jače, neki će reagovati slabije. Kod nekoga će se razviti veći imunitet, kod nekoga manji. Kod nekoga će limfne žlezde porasti, da tako kažemo, pa će napraviti neke probleme, možda pritisak i na krvne sudove. Sve je to moguće, ali to u mnogo manjoj meri nego što se dešava kada dođe do prave infekcije. I lokalizovana je samo na jedan deo. Kada bi došlo do prave infekcije, onda, osim te jedne informacije o proizvodnji tog S proteina, dolazi i do još nekih 30.000 informacija drugih, koje su u stvari ono što određuje kako će virus napasti naš organizam i neće delovati samo na mišiće, na ćelije mišića, nego će delovati svuda, pre svega pluća, bubrege, mozak, gastrointestinalni trakt, bešiku, bilo šta. I to je ta osnovna razlika. Znači, ta mRNA ili iRNK, kako se kod nas zove, je najčišća i najčišća i najbezopasnija od svega. I ono što je važno za medicinu, verovatno i za sve ljude, predstavlja, ako sve krene onako kako se predviđa, izum koji je otprilike podjednako važan kao izum točka, bukvalno u istoriji. Jer se računa da tom tehnikom može da se pobedi rak, može da se pobedi multipla skleroza, autoimune bolesti, mnoge druge bolesti i negde preko 50 bolesti je trenutno u ispitivanju za preko 50 bolesti drugih. Što je ono što je najvažnije u stvari kod ovog i kod ovog otkrića. Ona se ispituje od 1996. godine. Proboj je napravljen tek prošle godine kada su shvatili da je najlakši način da se aplicira, da dođe u ćelije, da se koriste te čestice, u stvari vakuole, masne, holesterol i lecitina koji se normalno nalazi u organizmu. Znači nije nešto, nije neka hemija, kako vole da kažu, ubrizga se ko zna šta ili ko zna koliko je to opasno. Ne, nije opasno. To je ono što se normalno nalazi u organizmu. Napustila sam vas da lepo objasnite, da vas ne prekidam, da vas ne ometam. A moje je i da vas pitam ono što bi vas ljudi pitali, što inače pitaju o vakcinama. Trenutno ljudi raspravljaju o tome koja je vakcina najbolja, pa sad postoje čak i neki novi termini, ne znam, Pfizer, Elita ili ljudi koji su primjeli kinesku pa veruju da sad ona manje štiti. Kako na tu vrstu rasprave gledate? Koja vakcina je najbolja? Je rasprava o kvalitetu vakcina na mestu, jer bolje primiti bilo koju? U ovom trenutku rasprava o kvalitetu nije na mestu. Normalno se vakcine daju pre epidemije. I pravi efekt vakcina je ako se primeni pre bolesti, znači pre epidemije, ne kada se daje u toku epidemije.
davanje vakcine u toku epidemije, jer prinuđeni smo, ne postoji drugi način, bukvalno, je skopčan sa mnogim stvarima koje nisu takve kakve bi bile da se normalno daje pre. Ljudi koji dođu da prime, često ima puno ljudi koji čekaju zajedno, neki od njih i ne znaju da su bolesni, prenesu bolest onima koji prime, ljudi su primili vakcinu, onda se razbole, onda misle da vakcina nije dobra, da ne štiti. U ovom trenutku je najvažnije da se što veći broj ljudi vakciniše. Da, recimo, da nije epidemija trenutno, bilo bi dosta možda i 50% ljudi. Ovako, nažalost, sa novim sojevima i svim, možda ni 90% neće biti dovoljno. Ono što čini mi se najviše smanjuje bilo kakav rizik jeste poverenje. Poverenje ljudi u stručnjake, poverenje u lekare, u ono što oni govori i radi. Sad imam jedno pitanje, bez namere naravno da njihovu žrtvu i sve što su u ovom periodu epidemije radili, da na bilo koji način to osporavam, ali je kad je o vakcinaciji reč, tu bitna i uloga onih koji rade u zdravstvenim ustanovama, pre svega medicinskog osoblja, pre svega lekara, jer je, da li mislite da je na ljude i na njihovo opredeljenje prema vakcini uticalo to što je mali procenat lekara zapravo se prijavio za vakcinaciju? Oni su bili ti prvi kojima je vakcina ponuđena kada je stigla u Srbiju. Znate kako, mi nemamo tačan procenat lekara koji se prijavio. Recimo ono gde znam, znači tu gde sam radio ranije i sve, skoro svi lekari su vakcinisani. Možda nije vakcinisano kompletno medicinsko osoblje, ali lekari su mahom vakcinisani. Svi koji su došli u dodir sa COVID-om i znaju šta je, jesu vakcinisani. E sad, znate kako, ima oni koji nisu došli, koji smatraju... Da, postoji i situacija sa lekarima koji su preležali COVID, pa možda... Ima i toga. Da. Ima onih koji čekaju da se vakcinišu, ima onih koji ne smeju, ima onih koji biraju koja će vakcina da bude, ali, kažem, tu gde imam uvid, neki... skoro svi lekari jesu vakcinisani. Da, po tome što kažete, zvuči kao da imamo još jednu situaciju gde zapravo nemamo prave informacije, a već imamo stavove i tvrdnje u javnosti i sve što i to nepoverenje koje je na kraju najštetnija posljedica. Od početka epidemije, znači nekad je krenula kod nas, nego praktično 31. decembra 2019. godine kada je zvanično objavljeno da postoji da je prijavljena epidemija, kada je ceo svet saznao da postoji epidemija neke atipične bolesti pluća, još se nije znalo šta je uzrok. Glavna stvar koju stalno napominjem je informisanost i obrazovanje. Svi se znate ljute na krizni štab zbog ovoga, zbog onoga. Nemaju, malo su im ponekada i vezane ruke, ne mogu baš Bog zna šta da urade, ali glavna stvar koja je morala da se uradi i koja nije dovoljno urađena, to je informisanost. Znači, umjesto suvoparnih priča gde dva, koliko god da su velika stručnjaka, pričaju rečnikom koji je nerazumljiv, moglo je da se naprave kratki spotovi, da se naprave animirano, da na neki drugi način se ljudi obrazuju o čemu se radi. Znate kako, svakome stvara neku vrstu otpora kad kaže, ti moraš to da uradiš i gotovo. Sad nema obrazloženja zašto. Da, ali postoji tu i jedna druga stvar njihovog posla na koji su pristali, a to je da oni u javnosti govore da oni predlažu drugačije odluke, ali da konačne odluke donose političari. Da li biste vi pristali da budete deo tela gde imate svoje stručno mišljenje, ali struka zapravo ne odlučuje? Ja, recimo, neke od tih ljudi poznajem lično. Mislim, znam da su dobri ljudi. Ono što se meni tu lično ne sviđa je to što kakve god da su odluke, da li se nekome dopale ili se ne dopale, mora da izađu jedinstveni u tom. Znači, na stranu da li su te odluke dobre, da li ja smatram da bi trebalo da budu drugačije, to je njihov posao da to rade, ali moraju da budu jedinstveni u tome i takve informacije. Doneta je ta odluka, ja se ne slažem sa tome, nisu dobre, šalju pogrešnu sliku. Znači, treba stati iza te odluke kakva god je. Da li je dobra, da li je loša, ne ulazim u to trenutno, ali mora se stati iza toga. Jer ako ste deo nečega, vi stojite iza toga. Vi ste ispred ove kuće, ono što izađe iz vaše kuće, stojite iza toga. Znači, ne treba sada kažete, to je zašto iz moje kuće, ali ja se ne slažem sa tim.
Da, zbunjena javnost traži ljude kojima će da veruje zapravo i za koje zna da će govoriti o onome šta znaju, da su te informacije pouzdane i da mogu da donesu odluku od kojim u krajnjoj liniji u ovom trenutku zavisi i život. Mi smo vas prepoznali kao nekog ko javnosti može da da takve informacije. Hvala vam što ste bili gost Južnih vesti. Hvala i hvala vam za svaki put kad ste nam neke stvari objasnili i kada ste podelili svoje znanje i iskustvo sa nama. Pratili ste emisiju 15 minuta.